What's up, sucker? Gde ste Dabigovci, šta ima novo, moje ime je Dabigovci61, to valjda znate, to i vrapci na krovu znaju, ili kako god da se to već kaže. Vrapci na grani, evo tako. Upravo gledate u kuću level 3. Da, ovo je kuća level 3, ovo je kuća level 2, a kuća level 1 je tamo, eno, iza ove. Napravio sam novu. Pošto sam stavio još jednog minera, pošto će mi sad samo stone trebati i cobblestone, evo je kuća, ne, nije ovo, iza te, iza tamo ima još jedna kuća. Još jednog minera sam stavio u selo da bi imao što više kamena. I šta mi ovo puca non stop sunce, da imamo putnem glavu sad. Pošto oni grade tu non stop i tako nešto, vidi ga ovi sad više ništa kao ne gradi, izigra mi nekog baju, hoće da ga prebijem i tako. Cvetić mi ne treba, to ćemo ovo da stavimo. Čekaj, stani! Čekaj, beži! Šta mi staviš bro ovako mozgu jednu? Sad ja mogu da unapredim kuću, to ću i da uradim sad sa onom tamo kućom. Da je unapredim. I da vam pokažem nešto što sam slučajno otkrio. Dok sam išao da malo osvajam, of course. Prvo ćemo ovo. Build house, to. I ova kuća level 1, vidite, obična brvnara drva, kako god, kako ne pojma. Build a house, of course. I ovo sam onda morao da proširim zbog ove ovde, pošto bilo mi je zatvoren, onda nije mogao miner da mi izađe i onda je lik mental prokopao tunel ovde, ovuda. Znači, od ispod je samo kopao ovako do gore i izašao ovde. I sad će ovaj mozak dolati dole, ili tako? Mine, neće, dobro, ima sreće, mislio sam da je glupo. Vetrenjača je gotovo isto, sad ja ne znam da li ćete vi da čujete zvučni efekat koji je u vetrenjači, a zvučni efekat je... Ajde bre, čuje se kao kretanje ovog vetrenjača, zatezanje kanapa i tako to. Ali ne znam da li vi to čujete, ali nije bitno. Sada ću vam ja pokažem ono što sam htio da vam pokažem, sam prvo da je vi primetili ste kod, ja već imam neke stvari u item, odnosno u chestu kod mene, ovde u inventoriju, kako god. A, sad ćete vidjeti da imam i ovdje stvari. U ovom čestu. Nije, fuck, onda sam ih sve rasporedio već. Tako, da, već sam ih sve rasporedio. To ćemo sad morati da uradimo. Prvo ja da napunim moje tankere dole. Moje lepe male tankere. Ne znam da li bone može, ali ajde ću da ubacim i bone. Evo, polako se pune. Da! Pronašao sam onaj leteći brod. Ubio sam kapetana, uzeo sam sve iteme odatle i to, ali nešto novo sam pronašao kod tog letećeg broda. Vidim šta još imam ovde. Idem po hranu. 6 mi neće biti dovoljno. Ah, fuck, on mi zalagao. Siđemo, ovdje stavimo Rotten Flash. I da, vidite, imam Experian bottle. To sam dobio na brodu, ono tamo gore. Ajde samo, mi ćemo sve ovdje ubacimo. Straight ćemo da ostavimo jednu kod mene. Mislim da će mi trebati. Very weak, of course. Uzeli smo jedan iron knife, ne možemo da bacamo knife, da nekoga povredimo ozbiljno. I sad ćemo da nastavimo. Prvo što ćete primetiti da nemam broda ovdje. Logično, zato što sam išao do tog mesta tamo i... Ajmo kažem zezno, ste vidite da ima tamo brodovi. Piše brodovi. Onda ćemo dakle morati ponovo da idemo brodićem.
da vi to vidite posle sve. Sada me raža ne uhvati, sve će biti u redu. Ako me raža uhvati, onda Bigić beri kožicu na šiljić. E tako, preživjeli smo. E da, spominjali ste mi, ono, pitao sam vas ako znate kako se rukuje sa... Tišina pre tamo. Kako se rukuje sa topom, ili ti cannon, kako god da hoćete ga nazovete. I vi ste mi rekli, trebam da imam barut u ruci i u inventoriju onaj kuglu. Barut ne moram da imam u ruci, moram da ga imam u inventoriju, ali ne u ruci. I puni se tako što, ja mislim, shiftom sednem na, znači ovako držim shift, čekajte, vidite da vidite lepo, ovako lepo sednem, ovako na shift, vidite, i kliknem kako se ulazi. I onda, ja mislim, držim space, da se to napuni, to će baš da se čuje kako se puni, i onda idemo u napad. Ovaj brod sam osvojio, to mi trebalo vuna, vidite kako sam u celu... Celo i arbo, ili kako se to zove, nemam pojma, na brodu, skino. Pošto mi trebala vuna. Za vetrenjaču. Ja više vune nisam imao. I primetili ste da imam razne boje vuna u onoj... U čestu kod onog buildera. Pa da, imam. A zašto imam? Pa imam zato što sam išao i do one moje prve kuće, ne znam da li znate onaj letići dvorac. E, tamo je imala u dvorištu jedna kao pijaca i kao pijaci je bio prekrivač ili šta već gore, ne pojma, krović od vune u boji. I hoću li ja doći do tog letećeg broda, ili ga ja uopšte vidim, ne vidim ga, ali vidi se ovde. Sve sam ih pobio tu, tako da ne morate se brinuti. Dobro, osim što je jedan na krilu i jedan je dole u vodi. I ostalo je ovo belo što vidite, to je sve od Irona. Dvomim se da li da uzmem, ali nešto mi se baš i ne uzima. Pošto, što bi uzimao iron, jako imam irona puno kuće, ali ako mi fali iron, znam gdje da ga nađem. Evo ga, jedan brod tu, a drugi je do tog mesta što moram da vam pokažem. Of course. Gde su me ubili agresori zeleni svemirci, šalim se. Nisu me ubili zeleni svemirci, ali ubili su me banditen. Čekaj, brezarovi nije u vodi, gdje? Treba da je u vodi. Aha, eno ga. Jedan je na ovom krilu ovdje, eno, vidite ga, eno. Ja sam ga već malo gađao strelama, ali mu ništa nisam skinao. Nema veze. Jo, dobre. Tamo sam pomislio da sam cepa i on je zaboravio. Idemo pravo. Vidite, ostrvo. Znači, ljudi. Ostrvo, a pogledajte ispod, znači, bukvalno nije ni povezano ostrvo, ništa. Znači, nije povezano dole sa donjim delom. Znači, samo je stavljeno tu ostrvo. I unutar naravno ima ljudi koje sve moram ja da pobijem, ovi su me pobili ovde, baš ovaj, ovaj, on me ubio prošli put. Ali ovaj put neće, of course. Tu mi je negde brod, koga nisu ubili, to jest mene ubili, uništili. E da, čekajte, brod mi je sad, usporavi, izađi, opa. Tako, prvo moramo da žderemo. S ove strane mi je brod. Čekajte bre, zar nisam ovdje stigao, vidite, polomljeno ovdje, tu sam ušao i tako to, baš mi briga. Ko zna gdje mi je brod otišao. Brod putuje na zapad, putuje mi ja. Stvari ne ide tako pesma, ali nema veze, ide, pravit ćemo se ko da znamo pesmu. Ko je? Aj, moj. Ah, pao je dole. Beži. Aaaa, ne, nemo te pogodi, bit će ti sve crno. Nećeš, brž dole. Sebi je mogo da probijam ovdje, ali ja idem na vrh. On the top? Evo vidite, ovdje ima nešto, tu. Ne znam i sam, šta je? Samo da mi neko ne skoči, pošto me odavde su me i oborili. Taj sa strelom je oborio sunce, ima njegovo... Wow!
ovaj brod do sad nikad nisam vidio. Vidi, još jedno ostrvo tamo ima. Čekaj bre, ovo plutajuće ostrvo ili šta mislim, na brodu? E, vidiš što imaju brod ovde, no. Lol. Vrata. A door. Opa. O ne, to je glavni plus. O ne, o ne. Fuck, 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 fuck. Koji car još sam na glavnom krenuo? Lol. To moramo ovako da vidim prvo, da uništim taj blok, taj blok. Ne mogu da me dotakne, tako, e. Gde si, brate? Hoćemo headshot? Of course, da hoćemo. Ali on posle ima super moći, ne znam da li ste nekad ubijali ovog lika. Ima neke super moći, se teleportuje s jednog strana na drugu i plus bude nevidljiv. Pa gde to ima? To nema nigde. E tako, eto ti sad vratara. Izgori. Gori vatra, sad u nama. Daj, daj u Srbović, daj. Of course you will die. O da. Sad vi meni čujete kako ja klikćem s mišom, moram malo da odaljim miš. Fuck! Ne pojmo, slušajte, baš mi briga. Ali da me on pobedi, neće više. Strela. Ajde bre, koliko još ima života. Daj, stupid bitch. Još 2 minuta i 20 sekundi. Daj. Ja sam da udarim vrata, to je problem. Ajmo ovako, problem. Šta pokušavaš, bre? O ne, o ne, o ne! Ja, privukao sam ga, koji sam mozak! Ja mislim, uzeo sam mač, odnosno luk i strelu. Ja, jeste vi videli, o, koji sam noob! Sad ću ja to da stavim lepo u inventory. To jest ovde, da ja ne mogu više da obraćam pažnju na to, nervira me to. I sad moram da napravimo brod. Pošto sad bukvalno nemamo ni jedan brod. Napravit ćemo dva. Tako. Ajmo, pošto sam ja i onako po prirodi noob. Pa ćemo da imamo to. Prvo ovako, stavit ćemo oba broda ovdje, jedan tu, jedan tu, ti trebaš. Moguće sam ga zaglavio u ovo, dobro, nisam. E, idemo za obilaznim putem kao što smo išli pre ovuda. Dvesta na sat, uuuu, krilinu, dvesta na sat! Obožavam tu brzinu, 200 na sat! Putujem brodom ja! Sad znam da sam ja upropastio pesmu, ali nema veze. Mora i to neko! Ne bi sada kritikujem drugi ili da mi sad Jelena Kalevuša lupi copyrights kad budem rete rekao da kao ona tu nešto, da mi lupi copyrights što sam spomenuo njeno ime. Pa, ne može! Čekaj što ja idem uda kad trebam uda, je tako. Počnem pevam njenu pesmu. Insomnija, ja više ne spavam i insomnija. I da mi lupi copyrights odmah. A znam se kad bih nešto, brate, počeo strano da pevam, oni ne bi mogli pronađu moj video i da mi kažu kao Piggy kupio, odnosno, this guy, the Pig 061, is singing my song. They don't have permission to use that. Ili tako nešto, uvidio vam sam ja promašio, batice.
To treba ovuda, je tako. Što sam napao, brati, ja onog lika. Au. Ajmo ovako, idemo mi sad. Ne mogu dobro da uletim odmah na dole. Ne znam šta je ovo X što vidite, ima gore nešto. Oho. Moram da idem do vrha, nešto vidite da ima X, X crtano crvenim gore. Hoću vidim šta je to. Sam je to baš kopka. Kopka! Čekaj, koči, koči, motherfuckers, koči! Koči! Tako, opa. Idemo do vrha. Mogu lepše da uradi ovo ostrovo, mogu da skine moju mapu, no. Pa desi mi ti, fuck! Ne vidim, fuck. Will die now, bitch.